Ajde bre, sad ti što kukaš ovo. Sad će to ne... Nešto? Dobro, brate, kako je fer, kad bi te ja održao sam ja prvi. Ajde. Aaaa! Ajde bre, šta kukaš? Da bre, doći ja prvi, ajde. Ajde sad, gotovo sad da sve. Ajde. Koliko je? Ajde, gledaj to. Ajde bre, sami se. I ajde! Jem. Aaaa! Ajde. Nećemo to Ajde ne. bre. Lepo tako. A nisi bre. Jesam, To se bre. važno. Promašio si Miki, nemoj laži. Nemoj Ja. Aaaa! Nemoj ovu više. Dobro, neću sad ću. Šta je, mačko, tebi je, dođi. Ajde bre. Šta je? Pa daj, neću više da igram. Ajde bre. Ajde, šta ti je? Ajde ovu. Ajde bre, hoćeš igrati? Ili nećeš? Što nećeš? Da, debeli, raspali. Da. O, to nije. Ajde. Ajde bre, dođi. Mira to. Ajde. Čekaj, to nije, ajde, čekaj. Ajde. Čekaj, bio. Ovako bili, te isto, vidi. Ajde, nastavlja se, šta sad? Više, bre, glavno boli od tebe, ajde. Nemoj se smiješ tako. Igramo s početka, ajde. Nešto, nešto. Recimo, oko tebe slušam. Toni, dođi vam. Na početku snima, i ovo se ne važi ništa. Ajde, To imam smeta. Ajde. Uključi opet. ajde. Evo, uključio, ajde. Znam da nije. Ja prvi sad ovaj. Ne, bre, pa nastavljamo, to bi... Ma ne nastavljamo bez... Pa ne trebaš proziti. Nisi, Miki. Ajde. Mira. 2-1. Ajde, igra. Bobo, ja idem kući. Šta je bilo? Znači sutra, a? Bobo, šta je ovo? Ja idem kući, gdje? A prvo mi je to odjađava, Ajde, to li drži ga? Da vidim, kako snimaš, ajde. Pa šta je kad